Mili seče vene za njom. Ne znam šta ću. Odlepio sam. Od kako je Marija Malivuk ušla u parove, nastao je opšti haos. I ona je svojom spontanošću pobrala mnogobrojne simpatije gledalaca, ali i učesnika. Jedan od učesnika, na kojeg je Marija ostavila poseban utisak, je Milutin Radosavljević Mili. Izgleda da se Mili zaljubio u Mariju Malivuk, ali ne želi to da prizna. Baš je luda, top je. Napolju se ljudi smeju od nje, izjavio je Mili. Bojana je ubeđivala da mu se Marija dopada, a on je izjavio da će preseći vene.